Pevačica često ume da istakne kako je mama najveća podrška u svemu. Majka bivše članice grupe Hurricane Sanje Vučić, takođe pevačica, sada su na društvenim mrežama isplivale njene stare fotografije. Nije tajna da Sanja potiče iz muzikalne porodice i da su njeni roditelji takođe muzičari. Kako je navodila, oni se bave narodnom muzikom, pa je uz njih i savladila taj repertoar. Mlada pevačica često ume da istakne kako joj je mama najveća podrška u svemu. Jednom prilikom je i Mevilda Vučić rekla kako je jako ponosna na svoju ćerku. Koliko sam ponosna na moje dete, toliko sam i ponosna na moje Kruševljane, jer sam videla koliko je podržavaju, rekla je svojevremeno za Novosti. Inače, korisnici društvenih mreža nisu ostali imuni na atraktivni izgled Sanjine majke, te su komentarisali kako majka i ćerka liče kao jaje jajetu. Pogledajte u nastavku.